I tako penzija stigne. I da. I tako do penzije. To je jednostavno tako. Verovatno i taj fazon koji sam ja nametnula, znači bez pauze da se radi, jer meni jako prija, je Ti ko Madonna. i rezultat, da, imam i rezultat jer ljudi prosto zadovoljni odlaze i ponovo se vraćaju zato što znaju da je zagarantovan provod. Da. Pevam sve, znači od mojih pesama preko narodnjaka, starih, novih, zabavnjaka, znači svega. Tako da niko ne može da bude nezadovoljan i da kaže da, ne znam, peva se samo ovo ili ono. I svima je mesto gore. Znači, nema generacije koje dolaze, ove ili one. Svi dolaze, ali je fenomenalno. Divno. Jer ti s razlogom držiš otvorenu knjigu na toj Da, htela stranici. sam da pitam, a ljubav? Kad imaš ti onda vremena za ljubav? Da, Nema se kad. Ne, Nema nema se kad, da. I ovo malo pre pesme onda ću da ti izrecitam nešto da vidiš. Može, za sve one koji... Šta se dogodi? Ali moram da samo kažem da pohvalim ovu pesmu, u pravu si. Panika jeste ne od devojaka koje su sigurne u sebi i od žena koje su isto sigurne u sebe, ali generalno je panika od ženskog roda kada je žena sama. Ja jesam trenutno u tom fazonu zato što prosto mi je ovo možda neka faza i dobro se osjećam, znači eto, jesam. A muči ih to što si sama? Jako. Jer tada ima čuveno pitanje. I tu, da, Ko to je... je sad jamicu muva? Prosto nije normalno da je žena sama i da Zašto? jednostavno je došla u moment kada je zadovoljna svojim životom i kada je to faza gde neka priča je možda trenutno u mom životu suvišna. Što ne znači da neće biti, ali sad mi je suvišna. Samo ti uživaj u svojoj samoći. Tako. A mi ćemo da uživamo Vidimo u da će samoća. panika biti hitna A Čejda Čvorak će ovog momenta da učuti, jer će Nena sad da nam pročita lepe ljubavne stihove. Najlepše je kad te drugi, odnosno ljubav tvog života drži za ruku i kad zaspiš u njegovom naručju. Da. Molit ću lepo. A ovo je za ne daj Bože kada ljubav zaspi. Kada ljubav zaspi u naručju tuge, ti potraži sećanje i budi mu sluga, pa mu se pokori ko gospodar robu i sve učini da nema ni odu. Kad osjetiš da pomoći nema, ti potraži srce koje negde drema i ostani budan, čekajući nadu, ali oprezan budi da je ne ukradu. Kada teške reči ukrste mačeve, zatvori ih u korice ćutanja. Pomoli se zlu da ništa ne pamti, a srce obeća da više ne pati. Kad ni slatke reči ne zadrže ljubav, prostirku ponudi u zavrele strasti, pomoli se osmehom, ali sada Bogu, kao mekan jastuk, on će tebe spasti. Bravo, Nena. Sad bi ja mogla da se nadovežem s mojom pesmom. Sad mi je jasno što si to sve rekao. Samo izvoli. Jel ljubavna? Jeste, ono, kako kažeš, da proradi kardio. Jeste, emocije. Da. Pesma Zažmuri. Jel mogu da je malo pevam? Nego šta? I to je moja trenutna životna priča. Ajde. Ajde. E sad ćemo te provaliti svi da vidimo. Da nisam ta
Ti muškarci, stvarno. Kako god okreneš, sve se u pesmama vrti, jel da? Pa Oko ne možemo mi muško-ženskih jedni bez odnosa. drugih. To Nema ne, šanse, nema. da. No dobro, ja ću vas podsjetiti, a sigurno sam da već znate,